Šta radi neposlušna građanka, možeš misliti, ide da nosi po klimatskoj nepravdi kutije za jaja i tegle bakicama na pijacu. Evo nas kod gospođe Mire, tezga broj 29, Cvetkava pijaca. Ovog puta nemamo mnogo kutija. A dobro, koliko ima, hvala. A koliko ima, hvala. Evo vam trebaju kutijeva kao mir. Treba je, kad budeš imala, donesi. Eto. Podne je, a kao da je 5 popodne, nema žive duše. Svi se sklanjaju od klimatske nepravde. Lekovito biljke, šumski plodovi sa čemernika. Evo ovde su otišle naše preostale tegle. Institucije su u stvari neposlušne, mi prilično poslušni čim sve ove stvari radimo. A podne je i dosta pusta. A htjela sam za kraj da već godinama ne samo moj dožasni brat i ja, nego i komšije koje nama donose delimo ovde, jer kad već ne verujemo u reciklažu države, onda makar verujemo u reuse ili ponovnu upotrebu.